U Srbiji se svaki dan registruje više od 4000 zaraženih, a zbog kritične epidemiološke situacije krizni štab za borbu protiv koronavirusa saopštuje danas nove restriktivne mere. Iako se svi pitaju kada će ovom talasu doći kraj i kada ćemo konačno moći normalno da živimo, profesor Petar Kočović, stručnjak za informacione tehnologije koji zajedno sa svojim timom mesecima unazad daje prognozu o kretanju epidemije na osnovu proračuna baziranog na Gaussovoj krivoj, ne daje optimistične prognoze. On kaže za Kurir da će ovaj talas trajati neočekivano dugo, do otprilike 11. maja kada ćemo se spustiti na oko 1310 zaraženih. Ako pogledamo datum koji je predvideo profesor Kočović, onda nam je odmah jasno da od ovogodišnjeg uskršnjeg porodičnog okupljenja nema ništa, jer Uskrs spada u nedelju 2. maja. Ovaj talas je počeo 24. januara i krenuo je sa kote od 1318 zaraženih i od tada se lagano penje. Očekuje se da još par dana ide uzbrdo, nakon čega bi trebalo da počne lagano da pada, da bi na kotu od 1318 zaraženih došao oko 11. maja. Međutim, naravno, ni to nije dovoljno. Treba još da ide nizbrdo, kaže Kočović.